gde to mi možemo bolje prezentovati naš rad nego u okviru jazz festivala. Eto, sutra u Studio M ćemo prezentovati čime se mi to bavimo poslednjih godina i verujte mi, nije lako danas doći do zvaničnog izdanja. Eto, mi smo se potrudili i uspeli smo to da finalizujemo na vreme i nadam se da će sutra biti dosta publike da čuju naš rad, o čemu se tu radi. Možda da čujemo o kakvom džezu se, kakve su inspiracije vaših kompozicija, ko je autor i ko sve svira u Kvantnom polju. Tako je, pa evo sad ćemo. Prvo bih želeo da se zahvalim Studentskom kulturnom centru zato što je prepoznao naš rad i što nam je pomogao da dođemo do ovog prvog izdanja. Ovo je naš album Prvenac i neizmerno smo im zahvalni, pošto stvarno nije lako danas da ponovim izvesti takvu akciju. A što se tiče samog benda, sastoji se iz 6 članova, to su Vojislav Savkov na tenor saksofonu, Ivan Blanuša na alt saksofonu, Marko Labat klavijatura, Robert Fischer bas gitara, Saša Ignjatović perkusije i moja malenkost Miljan Vukoje za bubnjevima. To je šestorka koja će sutra izvesti materijal sa ovog albuma, tako da pravac kao pravac negde, dodirna tačka sa džezom jeste taj improvizacioni moment koji je negde esencija našeg sviranja, a što se tiče samog stila, pa tu ima više uticaja, više stilova, tako da je dosta nezahvalno pričati konkretno žanrovski šta je u pitanju. Najbolje je da ljudi dođu da čuju, pa eto, sami neka procene.